ne znam koliko dana, da, to moram da ispričam, to ako imamo prostora. Pogledala sam, ja retko i palim televizor, znači, pa sam i neobaveštena, pa se izvinjavam ako bude nešto rekla, a nemam povezane delove, ja nisam čovjek obavešten, ja ne znam ljude, ja ne znam ni našu tu te neke ni političare, ni elitu, retko se susrećem sa ljudima. Upalila sam televizor i pogledala sam Utisak nedelje. Znači, nisam ja zagriženi predstavnik ovog društva koji gleda Utisak nedelje, odmah da raščlanimo ljudima kojima je stavljen u glavu. Ako gledaš Utisak nedelje, ti si protivnik države i ti si obeleženi izdajica. Ja sam totalno neobeležena, ja sam žena koja dolazim iz virtualnog sveta, drugog, nekog sa Marsa, stižem bez ikakvih obaveštenja. Ja sam tabula raza, prazna jedna, onako, nema ispisanog po meni, čista sam dosta i po političkim, po svakakoj osobi. Ja sam upalila i prepoznala sam osobu po glasu, a kasnije i po nekim mimikama, da je to moj školski drug. Zove se Majić, ako je tako, sudija je. Sudija je Majić Miodrag. Ja ga se sećam, on je moj školski drug iz 6. Beogradske gimnazije. Isti razred, ista profesorka književnosti, nam je razredna, Olga Maričić i on. Znači, palim televizor i čujem glas osobe koju posle toliko godina, znači, mi smo srednje škole završili pre 30 godina. Ja sam sve likove zaboravila, naročito moje treće i četvrta godina srednje škole u 6. Beogradskoj društveni smer, gde se ja u četvrtoj godini gotovo i ne pojavljujem. Ja igram prvu ligu, ja sam plaćena, imam trostruku platu od mog oca. Ja već vidim sebe u profesionalnim košarkaškim vodama. Ja ponižavam negde, počinjem da ponižavam i školu i obrazovanje, jer si mlad i nadobudan si. I ja se retko i pojavljujem. Znači, u mojim retkim pojavljivanjima u toj školi, jedina osoba koja se zapamtila je taj Majić. To je čovek, ako pričam o nekoj građanskoj neposlušnosti, on je u tom trenutku dete puno građanske neposlušnosti. Oreol svetlosti oko njegove glave, specijalan, poseban, buntovan na neki svoj način, a pritom vrlo obrazovan, vrlo vaspitan, jako dobar đak, njegovi eseji najbolji u razredu. Znači, jedan blistav um. Ja ga pamtim, izdvojio se od nas mase dece, ili to su sve ljudi, ili deca, sada već ljudi koji su bili dobri đaci, koji su bili društveni smer, koji su većina njih ili advokati ili su sudije čak. Znači, on se izdvojio s te mase. I taj isti takav blistav momak, sigurno da imao neku blistavu, i to očigledno je imao, završio kao sudija. Govorimo o sudiji, protiv sudija sam jako izrazito nekako protivnik, doživljavam sudijama, iako ne mogu to kad to svedem na meru pojedinca, to ne mogu tako govoriti, svaki je sudija loš, nikako. Ali ako su mi neko protivnici u nekom ovom imaginarnom svetu, nekako policija i sudstvo. Jer sam dosta težak život uživala. Znači, ne pričam ni iz perspektive da sam pristrasna prema sudijama. Ako prema nekom nisam, prema sudijama nisam. Priča jedan čovjek i svaku rečenicu koju je rekao, a bilo koji čovjek koji je pravno negde edukovan i bilo koji zatvoreni koji ima dužu zatvorsku kaznu, zna da on ni jednu reč koju je rekao nije slagao, nije iskočio iz pravnog sistema i nije rekao nešto ružno. Sve je bilo blistavo. Svaka rečenica i pravno negde ima temelj za to što je rekao. A ja kao toliko, samo kao višestruki zatvorenik koji je iskustvo neko svoje stekao u jednoj zemlji, Grčkoj, mogu da pravim komparaciju da taj čovjek nije slagao. U Grčkoj najveće zatvorske kazne, doživotne, dve doživotne kazne, najveća kazna koja se izriče u Grčkoj. Ne postoji ni jedan zatvorenik koji je pekao, mleo i sekao zatvorenike da je dobio doživotnu bez uslovnog pomilovanja. Šta to znači? On je pokušao da objasni. Zato što je on bio spojen zajedno sa čovjekom vrlo nesretnim, sa Igorom Jurićem, koji je doživio jednu neviđenu ljudsku tragediju. Ako neko razume, znači ja moram razumjeti i taj Majić jer mi imamo decu, nije on govorio pomilujmo psihopate i ludake koji će silovati decu. On je samo govorio o pravnom sistemu da je to neodrživ zakon i neodrživ je. Čak u Grčkoj, koja je jedna neverovatna zemlja, pravosuđe im je sramno i ništa ne funkcioniše. To nije moguće. Znači, moguće je da se zatvorenik taj, ako je opasan, prolazi zatvorske komisije i da on faktički ne pustiš ga nikada. Jer ta zatvorska komisija, on ide i prolazi tu kontrolu i kaže nije spreman, nije spreman. I tako ga pomeraš, nije. To ga ima u Americi. Tako je. Da. I možeš da ga držiš faktički koliko god ti želiš, ali on mora da postoji ta kao opcija. I pritom oni dodaju još neke usput zakone koji će kroz tepih provući. Naredni dan taj čovjek je bio kamenovan.
A ja sam, sećam se dobro, nisam znala ni o kom je, ni o kom je zakonu reč, niti me zanima koji je zakon, jer ja ne nameravam više po sudovima da idem. Znači, ništa od toga mene nije zanimalo. Ja sam samo to večer osjećala, rekla sam, Bože, da li je moguće da smo mi Srbi, znači definitivno sveti narod, imamo sudiju koji je prehrabar, revolucionar, sudija koji nije plašljiv. Kontra od ove teorije koju govorim na početku iskaza. Nije plašljivac, hrabar je, izlazi i govori ono kako jeste. Pa taman to bilo i kontra neke vlasti političke koja, ili elite političke koja sad nešto drugo hoće. Znači, on je iznao stav. Nije jednoumlje i potkrepljen ni tekako pravno. Kamenovan. Kakve sam ja reči čula tih ljudi u skupštini koji izgovaraju. Najgore što sam jednog od tih ljudi koji izgovaraju, ja ga prepoznala iz mog prošlog života, od pre 20 godina, taj je bio član nekog realitija, neke farme. Ja ne znam njegovo ime, ali sećam ga se u realitiju, ta jedna osoba ima pravo, realiti igrač, da u skupštini urla da baljezga ovaj sudija koji je blistav i govori blistave stvari. On je izdajica, on je Kosovo prodao, on šta, sve već ne govori. Sramne stvari se govore. Kad već tako ružno pričamo o sudijama, da pohvalim je to do jednog, znači, koji je izašao, drznuo se i pokazao građansku neposlušnost koja je prava stvar. Rekao je nešto i to vrlo, vrlo pravno potkrepljeno, kamenovan je. E sad, to što je on kamenovan od te političke elite koju ja nemam nekog velikog poštovanja za njih, šta je najgore u cijeloj priči? Što njegova struka njega nije zaštitila.